Da li možemo da kažemo, kada već govorimo recimo o radovima u gradu, ulica Branka Radičevića i zapravo ceo trg koji je pod pločama, radi se etapno? Da. Pa, znate kako, trg u svakom gradu zaslužuje dobro uređenje. Sećate se i vi koji ste dugo u medijima da kada smo krenuli da uređujemo Crveni trg, da su mnogi pričali šta će nam uređenje trga, a onda smo se svi ponosili uređenjem Crvenog trga, pa onda Belog trga, a onda smo malo i zastali jer su ljudi možda mislili da previše novca trošimo na uređenje trga i taj deo između Robne kuće i Crvenog trga je ostao neuređen. To ćemo morati u naredne dve godine da uradimo i ja mislim da će Pirot imati dosta posla u naredne dve godine. Evo, reći ću vam samo tri velika projekta za koje spremamo projektnu dokumentaciju i za koje očekujemo da nađemo finansiranje, da li će to biti iz budžeta ili možda zajedno sa Republikom, a to je uređenje upravo ovog dela trga, dakle centra grada, potrebno je uređenje doma vojske. Završava se projekat, uskoro ćemo imati i predstavljanje tog projekta za nas iz gradske uprave, da vidimo šta je projektant uradio i očekujemo raspisivanje javne nabavke, izradu projekta dokumentacije sledeće godine i početak izgradnje otvorenog bazena. Evo, samo ta tri projekta ako uzmete, znači već sledeće godine i tamo sledeće godine biće to ambiciozno i mislim da ćemo još više dići stepen kvaliteta života u Pirotu.